dobila sam 225.000 dinara za kupovinu stomatoloških lupa. Uvodim novu uslugu, to su izrada keramičkih vinira gde je mogućnost čuvanja zuba velika i pošto je to, mislim, baš delikatno brušanje, onda su potrebne lupe. Došla sam na ideju tako što je bilo teško zaposliti se u struci, u državnim firmama, pa sam eto, organizovala se uz pomoć raznih programa, trenutno imam zapošljenih 5 radnika. Tako da, dobro je, nije loše. Sve se može, kad se hoće.